Dobar dan, ljudi! Danas radimo Jaffa challenge. Pošto nismo imali Jaffa keksiju, nego smo uzeli ove ciganske moto kekse. Pa ćemo s njima raditi. Znači, kutija je prazna, vidite, kutija je prazna, nema veze. Radit ćemo sa moto keksima. Ne znam gdje su Jaffa keksi. Griga! Jesi uzeo Jaffa keks? Budala je skoro pojel sve Jaffa kekse. Ajde, ulazi. Ej. Malo smo ih pojeli. Budala je pojel Jaffa kekse, skoro sve. Inače, štoperica je na satu. Uključit ćemo štopericu. I čekaj da skine sat. Idemo. Znači, uzmi municiju. Municija spremna. Amen. Pošto su malo tvrdi, mi ćemo zalivat. Čekaj, ovo meni. Jer su Jaffa keksi dosta mekši. I tako, znači štopericu imamo. Šala mala. Ispričat ću se u komentarima. Znači, 3, 4, sad. Gotovo je. Ubio sam. Ovdje. Ja sam jedva 3. Jedva. Pa kad nisi brzo žvaha. Pa mogao sam ja da žvaču, njam, iz početka. Nećemo više iz početka. Nema veze. Eto ljudi. To je sve da. Moto challenge. Nije za danas. Nije za danas, nije. Inače ovo je drugi video koji smo danas snimili. Ljudi, vidimo se. Budalo pozdravi kameru. Ćao produkcija, čao svi, hajde s Bogom.